Na baku, ovaj klip ima reakciju sa tatom, ovo je glavno unazad nego što sam ovu pesmu snimio, zato što nije imao neki klip baka prase na 1 dan, 2, 3, ne samo 2 klipa, dakle da ću snimi ovaj klip, posle čekamo klip novi. Pa kliknuo sam ovdje, pa jesam, nema snimka nikako. Pa znam nego što ti prvo, zašto se dešavalo umeđu vremenu, jesi ti sećaš? Ne, ništa se pole, ništa se nije snimilo. Pa ne zato što si umeđu vremenu pravio haos, to je bilo pre nego što smo počeli snimiti. Ne, ja kad sam pustio snimanje nije bilo haosa između. Kako nije bilo haosa, šta? A brate! Ništa, onda reagujemo na ove sad reakcije koje su bile, ništa. Jao, majko. Ta. Pa kako ne pogledaš, ti si ovdje, ne mogu ja što svoj računa da radi snimam. Like, share, baka prasa. Poštovano večer, dobri gledalci i dobrodošli u moj novi video. Otkud znaš da sam snimam? Danas sam s ovim ovdje čovekom koji nije snimao prvih 15 minuta klipa. Nisi kliknuo, tata. Pa nisi mi rekao na vreme. Jesam ti rekao. Ne, rekao si, ja kad si mi rekao ja sam tad ovo, pa si posle radio neki haos. Obi, samo se raspravlja, sa mnom jako nije upravo. Pa ti proveri to, brate. Ti si kriv za sve, propastio si mi klip. Znači, gledaš ovo i da čutiš. Mislim, ne, treba komentariš. Ne, neću se čutim. Tata, pričaj! Da izrešavamo ovaj klip, a? Ajde. Ovo sigurno se snima. Kako se je rešio onu ribu sinoć? Ti, aj baš mi pokaži negdje da vidim, ja nisam jednom živo stvorenje video. Kako nisi doveo sam onu ribu na... Ajde, jeste živa istina. Doveo sam onu lepu plavušu. Jeste, priznam. Aha, znati kolike sise imala. Normalan čoč, soca, sediš ovdje. Daj, ajde. Ovo je prvi klip, je vlog 5 kako ne smrditi na govna. Dobar dan. Pa šta mi to puštaš, me čoči se? Ajde, dobrodošli u novo vlog. Ma nemoj, molim. Nije, pa nije, ne. Pa kako nije? Gledaj! Novi gajbi, već živim, da mislim nije nova gajba, nego za mene nova gajba. Ne, samo je Mekije, kao što možete vidjeti ovdje. Ovo je inače moj tata, ako niste znali, ličim. Mekije, da. Čistimo stan u koji će susili. Vidite, obojica su čarali. Ja, vrlo to elegantno vidim. Ja sam mnogo jači. Ne, pa to je samo... Spolje. I onda čistite mesto, dižite jednu prljaština, Slučilo sam to. a moraju onako oslobođeni pokriti ruke. Viš ga da si čisti, aj nauči nešto. Da, ti će me nauči. Bling. Evo, nestaješ stroga i ti sad kameru ovako bling. Čekaj, ne, zato je što. I sad je svoje. Evo ti ovako. Zato je glava, Ulazim u glače čvrsto. Stvarno se sijem. Da ti pričam. Šta misliš o ovom klipu, koju ocenu daješ? Pa nisam ga ceo video, otko znam nešto pustit ćeš posle nešto pa će ispasti da ja... Mislim da ovo je predugo. Ne, za ovaj klip, za ovaj segment. Za segment. Pa dobro, to za trud i napol, ajde recimo 6. Je velikodušno nešto. Pa trudio si se kao ajde. Dobro, bre. I nešto si korisno uradio. Evo si, doktor mi gurno prst u dupe, sećaš se te legendarne priče? Daj bre, čoveč. Ti si me vodio u hitnu pomoć. Jesam, ali mora tako da se, dobro ajde. Pa kako, šta, doktor mi... Da, u redu, ne moraš da razradiš. Recimo, Da si istiniti ispričao. drugi razred se. Ja sam stavio ovdje ću citirati istinu. Okej. U ovoj priči otac ocenio istinitost priče. Istinitost događaja, da je. Ništa me ne zanima taj estetski, malo sam koliko je istina. Možda sam bio živi svedok i učesnik. Jest. U legendarnom odnosku. I eto tako. I jedne noći budimo se ja, Znate estetika. onako, voli me stomak. I to baš je bolje. I to na levoj strani. I budim se... Bio si se čovjek. Možda nije, ja ti pričam kako je krenulo. Dobro, Tad nisi bio ni budan. Dobro. Znam šta mi je, ne znam, ajdem u WC da probam da se oslobodim. A ja, odem i nema. Rešen boli stomak, nema sile, znači, nikad. I sad ja šta da radim, ajde da spavam, možda skočim. Legam da spavam. To je dobro. I ništa. Moj otac je jako protiv psovanja i jako protiv reci par reči unucima, šta treba. Ma, pusti priču, mislim, to je trovanje jezika, mislim, ko truje jezik tako, truje posle i misli, tako da bolje probati se uzdržati. Koliko dobar čovek.
nije ništa dobar čovjek, nego to je, brate, mi... A šta ako ja sad tebi u editu stavim da ti pišti kao da psuješ? Pa dobro, vidit ću da poznam. Ono uzo točno čovjek, opsova za sve pare, A da nastavimo priču. Ništa, prebacimo, skotrljuje me na nosilo, spakujemo oni u ambulantno kola i vozimo se, truckamo se do Novog Beograda, zato što nijedan drugi urgenti ne radi u tome, samo na Novom Beogradu, i vozimo Novi Beograd, odemo tamo. Pa šta odemo tamo, druže, za ti masku s kiselnikom? Ne sećam se, nisam to ispričao, to je dosadno. Kako dosadno? Truska si drži ti masku s kiselnikom. Nebitan si faktor u ovoj priči, ja sam glavni lik. Pa ti si glavni lik, svi sve si nas presekao, ajde baci dalje. Iz onog kreveta, me spakuju u drugi krevet, nošu neki onaj medicinski brat, isto tovirani, on izgleda kao ubica, ono briješ nekako, on će mene da leči, nebitno. I kaže on, spusti gaće da vidim testis, i ja mi ovdje, jako mi neprijatno, ovako, kako ja spuštam gaće da čoveku pokažem testis. Nije baš najprijatnija scena. Ajde, skidam ja, i on kaže, tvoja devojka mora da je mnogo srećna. Znam. Ajde, i kaže, kao kreni se na stranu. Ja sam krenuo na stranu. Ajde, šuj su mi gaće dole, okrećem se na stranu. I on kao fazano krene ovako, kad dupetu, i ja se stegnem, ne tamo, što on beži. I on, moraš da se opustiš, znaš, treba će da boli ako se ne opustiš. Ja mu to poverujem. I kako sam se opustio, sam ovako, ja sam rekao ću snimati istinitost, ono je negde, šta ga znam, mada i ovako nije loše s tom muzikom i ovako, to jeste. Držao si nekog, uspeo si budeš relativno ozbiljen u ovako nevjerovatno glupoj priči, ali... Ne mogu 10 previše, ali jedna dobra osmica može. Hvala kolega. Gledamo vlog 2. Ljudi, Baka Prase je sad snimao bukvalno, ja snimam ovo Baka Prase, snimam... Kako se to zove? Live stream. Snimam dosta klipa. Ima sad ćemo po 15 minuta live stream i sve ima da vam pokažem. Ima da krenem da mi se uploadu i sutra zna se sve stream. Cijel live stream bude po 15 minuta. Svaki klip će bude 15-20 klipova. Sutra da gledate, braću. I onda... Dobro što daviš sad čovječ. Pa ne znam! nastavljamo vlog, ovo je moj otac. Ama vratno možda sutra ako zove, možda ko se probudim, samo sutra snimim, zato što sam moram ko zove da... A nema opet jer nisi snimio, neće biti onog dela gdje se pojavljivalo. Da, moram da jedan bak moram ko zove posle da... Evo opet ja, ali oni delovi gdje si ti bio nismo snimili jer nisi nikad snimali. Prvo sam danas, prvo sam, pa moram iz kući. Majka ti oprašta, mislim, za majke može da oprosti ovo. Hvala ti puno. Ali pod jedan... Viš sad već kaže da li nekoga zanima, a sada 250.000 subscribera, gdje si pošla majko bre, a reci? 30. Dobro, to je sad jedan fenomen za ovo. Da bude 3 sata live stream, još 15 se kući izgleda snimim. Jer mi je majka pojela cornflakes. Kako ste sebi smešan, a? Ne, još mi ti smešni daleko. Šta misliš o ovom klipu, 10/10? Simpatičan, malo je... Dosadan je, dosadan. Ima drži razlog. Pa to ti pričam, loš sam vlogovo. Hvala kolega, hvala. Šta se znači? A možda snimim jedan klip, sad se gdje nazvam video, to ću da te zove snimam i to ću da rasporedim u 15 minuta. Ovako je sve vreme bilo uključeno. A to je A nije bilo isključeno. Sad kad ovo završi, ispostavit će se nemaš ni ovo ovde, šta će? Ne, imat će, sam. Kako ne pečno je moram da Samo pomoći. igraš Zeta i... Zašto te radite? Šta je Zed? Za drugi heroj. Šta su te roditelji, šta je pisalo na to? Zed. Mama! Pogledaj, samo pogledaj. Šta da pogledam? Šta? Zet. Sad prijavit ću. Nikola Stojanović kaže, zašto si bustan? Šta znači pustan čovjek? Ovo Černoerčik treba da bude. Kao da me neko... Znaš on kad sam ja boostovao ranije zarađivao pare, sećam. A šta znači pustan? Onaj koga sam ja boostovao. On će ovdje loši igrati. Zato što...
pišam ti usta. Dobro, tata, reci mi, Mislim, ne. tata, da prekrijem Trujete ljude, bre, ih mladi svet gleda ovaj trujete ih. Reci ti meni, kako se tebi svidalo prvo gostovanje na ovoj emisiji? Baš bilo bolje. Hoće da staviš? Sad može. Odvijena baka prasa. Hvala što ste gledali, nadam se ste živjeli, lajkujte za Đakona. Idite subscribe-ite se da postate član Luka. Najčešće studio na Balkanu, a mi se vidimo u sljedeći klip. Ćao! Ćao!